Pozdrav drugari i dobrodošli u još jedan video o projektu Frog. Nisam kačio ništa u petak na YouTube kanal zato što nisam stigao da nešto poradim na ovom projektu. Imao sam puno obaveza na svom main jobu, da tako kažem, projektujem, radim, ali jednostavno se malo izmaklo kontroli i morao sam da završim neke obaveze. Ono što su divne vesti, a to je da je napokon kompanija Patriot stigla u moje ruke. Tu su RAM memorija i SSD, još jedan običan SSD koji je stigao. A ono o čemu sam ja htio da vam kažem je, i da vam se ispričam u ovom videu, je još par bitnih stvari. Poradio sam na finalnom dizajnu samog projekta i odlučio sam u koji će smer se kretati boje ovog projekta i kako će se to razvijati, tako da tražeći neku narandžastu boju koja meni odgovara zbog plastifikacija, da izbjegnem samo farbanje klasičnim lakirerskim poslom kao što se farbaju automobili, rešen da to ipak bude narandžasta sam odabrao klasičnu narandžastu boju, jer narandžasta perla, to kako sam ja zamislio da se gađa s ovim dizajnom, nisam uspeo da nađem. Znači, barem ne u Srbiji. Ako imate neki predlog ili znate da bi to moglo da se reši, slobodno ubacite to u komentare. Ono što je bitno, znači, ceo frame će biti narandžasti, dole stopa će biti narandžasta, aluminijumski grilovi ostaju kakvi jesu aluminijumski, a 3D printani grilovi koji se mogu rotirati, to jest usmerivači vazduha, će biti crni. Također planiram da plastificiram u narandžastu boju i neke unutrašnje delove kućišta da bi se postiglo neka ravnoteža, kao i jedan deo spoljnih maski koje ću farbati klasičnim bumper sprejom. Stiglo je i aluminijum, Miša iz Eikive je to super odradio. Zadovoljan sam kako je ispalo, bukvalno sve kako sam isprojektao, ne može to drugačije. Vidjet ću da li ću raditi neku eloksažu samog aluminijuma, ali ono za što sam probao odmah i instant da uporedim sa fittingsima, trenutno stanje se gađa sa njima. Znači, ne znam da li ću ići na eloksažu pa dobijem neku mat varijantu, fittingsi su sjajni, tako da bih hteo da se taj deo dizajna u tom skladu boja i nijansi raznog metala ipak ispoštuje i da to bude jako slično. Iako grafička karta još uvijek nije stigla, imam pouzdane informacije da će ona biti tu naredne nedelje. Bez obzira na to, ja ću prikačiti sav ovaj hardware, kako za fotografisanje i pokrivalice, tako ću na prvi put i upaliti sve to da vidim kako radi i funkcioniše, da isproveram ispravnost celog ovog hardvera, napajanja i svega ostalog. Kad sam kod napajanja, ustanovio sam da pin-out sa kablova koji su namenjeni drugoj seriji Seasonic napajanja nije apsolutno isti kao i na konektu, što ne menja stvari, izvršit ću premetačinu kablova ili ti promenu pin-outa i to će sve funkcionisati tako da bude kao na originalnim kablovima. Tako da to je da radim sledeće nedelje, zaista puno posla uz sve ostale obaveze, nadam se da se dopada ovo što radim, projekat zaista napreduje brzo i fenomenalno, zaista prvi put ovako brzo da radim neki projekat. Ono čemu sam također radio prošle nedelje je i DistroPlate. Kao što možete vidjeti na ovim snimcima, DistroPlate je gotov, poslao sam to u kompaniju kod Miše koja će to izrađivati za mene ovog puta.
Mislim da će to biti uspešno, očekujem to u narednih 7 do 10 dana da bude gotovo i bukvalno ja mislim da ću uspeti posle 18. juna da krenem u generalno sklapanje, što će vam verovatno biti dosta zanimljivije, a i vidjet ćemo se češće. Tako da, hvala vam što pratite, nadam se da vam se dopada i vidimo se u narednom videu. Ćao!